Dileme. Dame ne biraju, noći su prošle, jaoci tuge, žubore tiho, ovde su bitke nedobrodošle i niko ne čeka pale vojnike. Imate vrtove slobodnog daha, ostade pustoš, na frontu sreće, ne ljube usne, druge sad grle, sakate borce baš niko neće. Lovišta požuda, kod ceste stoje, roje se svici i svetlenem skute, mirišu ruže na kišne zore, kuda me vodiš, ne znam ni pute. Eh, da još mogu da zatreperim pred ogledalom dok sebe gledaš, ne bole borbe ni mrtva braća koliko kad drugima sebe predaš. Moraš da shvatiš koliko patim, kolika se krv slila ni šake, ne brojim suze, to nije muški, tek posle boja vojnici shvate. Evo još uvek lutam ravnicom, milujem žita da bolje bude, smatraš li mene svojim ubicom ili ipak žaljaš pogrešne ljude? Nikola Jovanović, poštovani gledalci moji, vaš gost, pesnik, pevač, sportista. Nikola, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao, čuli smo jednu lepu pesmu. Inače, ovo je tvoja prva zbirka pesama, zahvaljujući Knjiženoj omladini Srbije, koju pozdravljamo, pozdravljamo i urednicu. Nicu, da reći se krasi. 35 pesama. Šta je inspiracija, šta te je inspirisalo? Pa ovako inspiraciju, ono što se kaže, vadim iz svih mogućih mesta, iz svih mogućih dela, svih mogućih događaja, tako, prepletene ljubavi, istorija, generalno muzika, generalno svakakvih tema. Samo pevaš ili možda i nešto pišeš kada je muzika u pitanju, pa nešto svoje i zapevaš? Pa nekad, eto, silom prilike imali smo jednu, ovde je pesma, zove se Nebeska kapija, to je bila, inače, prva moja pesma i prvi te neki, kažemo, pesnički poduhvat koji se kasnije i putem muzike i preno, kako se zove, na šta u publiku, šta ovako prema drugim nekim slušalcima i ostalo. Muzika, sport, ali i poezija? Pa i poezija. Kako se stigne sve? Pa teško, moram reći, teško, pogotovo što je nesimptomatično za ljudi koji se bave sportom, da kažete onako da se bave i tim nekim književnim radom i tako. Bila je lepa promocija? Promocija je bila odlična, stvarno u Beogradu, u Rimskoj dvorani. Ja sam stvarno bio oduševljen, organizacija na visokoj nozi i stvarno ja mogu da kažem, kada Knjižena omladina Srbije uzme organizaciju pod svoje, to je nesumnjivo dobro i nesumnjivi uspeh. Sledi nam još jedna knjiga poezije, a potom malo menjaš, pa će možda biti roman. Da, preći ću onako, da, u neke druge vode pokušat ću da se bavim i tim. To tvoje kolege inače praktikuju da posle malo poezije bude nešto drugo? Pa da, ja sam iskreno, ne da sam zasićen time, nego jednostavno imam materijala, generalno još pre nego što sam krenuo da se bavim poezijom, krenuo sam da piskaram tako neke pripovetke i cijelom prilike mi se nametnula tako neka ideja za neki krimi roman i vidjet ću, krenuo sam trenutno, radim na tome, završavam prvenstveno mi je da završim tu drugu zbirku pesama, planirao sam da bude duplo veće od prve, pa ćemo vidjeti. Još ozbiljnije teme i tako. Mislim da će se ljudima svidjeti. Od jeseni najavljujemo par gostovanja. Da. Jedna će, ja mislim, biti, ako se ne varam, u Pančevu. Druga treba da bude u drugoj ekonomskoj školi, to je škola koju sam ja završio pre godinu dana i direktor te druge ekonomske škole me je pozvao. Direktor Dejan Nedić me je pozvao da gostim u septembru i da prezentujem đacima svoju poeziju, jer u današnje vreme je jako teško naići na naše godište, godište mlađih, znači pričamo generalno za moje godište, koji će se orijentisati prema knjizi, bit će im zanimljivo da čitaju ili šta već, njima je trenutno samo znati izlasci, zezancije i ostalo, ali ja mislim iskreno da... Kao i tebi. Pa, znate kako, mene generalno i nije toliko, ja mislim iskreno da sam malo i prerastao to, bez obzira što sam njihovo godište i sve to, ali nikad mi stvarno to nije bio prioritet, više sam bio orijentisan i prema toj sportu i prema tom nekom duhovnom uređenju više nego prema tom sada izlasci, gluposti, jurenjeva to stvarno. Šta devojke više vole? Muzičare, sportiste ili pesnike? Uf, pa pravo da vam kažem... Ili tri u jedan? Pa, zavisno od osobe do osobe. Mislim, to je subjektivno stavio. Lako je tebi, ako ne kreneš sa muzikom, ti kreneš pesmom. Pa da, da. Ako ne kreneš pesma, ti kreneš sportom. Pa apsolutno, da. Negde će se nešto upecati, što se veli, da. Dobro, ako ti tako kažeš. Hoćemo, čujemo još jednu pesmu? Naravno, samo sekund. Ajde, tu smo. Kako nam se zove? Pesma se zove Prokockan život. Nada se onako malo nesimptomatično za naše godište, ali ajde, da probamo. Prokockan život. Bio sam i suviše blizu, toliko blizu, vraške je bolelo.
Prodao sam svoj ego. Besplatno. Ili krajnje povoljno. Zatvorit ću vrata, prevući roletne, izolovati se od usana, pogleda, prelistati po glavi rokovnik sreće, pocepati stranice duševnih progona. Ne pokušavaj, ne troši vreme. Stanje je gore od memle na zidu, kolaži, umetnine, u dimu iz piksle, nesnoste, aveti u mome vidu. Tresem glavu da probistri misli, da kap mi zatalasa mrtvu tišinu. Umro sam za prijatelje, moje dogme im pljuju gorčinu. Konvulzija čitave sreće, pesticid nadgrize srčani korov, ne cveta krošnja da širi jedra, već samo da vrapcima oteža prohod. Prelistavam gradivo posljednje graške, ponovit ću kad tat namerno isto, volim osjećaj marginskog hoda, briljantno slepilo nasleđuju život. Ostaću u krevetu, propustiti zoru, košta me prelazak na drugi nivo, pružići sudbinu, Džokerov osmeh, kjec na 11, prokockan život. Dobro. Lepo, jer možemo da najavimo sa bendom gde gostuješ, a gostujete negde pevajte, možemo da slušati. Trenutno radimo u studiju. Prva stvar koju ćemo imati sada biće prekosutra, to je 13. juna u prostoru, kulturnom prostoru Božidarac u Beogradu. Humanitarna sirka je pitanje organizacije 8. Beogradske gimnazije. Tu ćemo gostovati, jel te, pod nazivom Nepozvani gosti, kako je naziv benda. Gostovat ćemo, pomoći ćemo tim mladim ljudima da se prikupe novčana sredstva i da ta humanitarna akcija uspe. Književna omladina je prepoznala tvoj talent i rad. Da. Kako je teško mladom pesniku? Pa pravo da vam kažem, pesnički život je izuzetno težak sam po sebi, baš zbog toga što generalno nećete moći da nađete na neki veliki, veliki odaziv kod publike ili pogotovo kod mlade publike. Ja sam mlad pesnik, pišem za moju generaciju i za starije ljude naravno, ali pretežno za moju generaciju. I neki moj cilj, neka moja borba jeste da te mlade ljude pokušam da orijentišem malo više prema nekoj umetnosti. Da li je to muzika, da li je to poezija, da li je nešto drugo. Generalno samo da se odvoje od te svakodnevne rutine življenja tipa Facebook, tipa kompjuteri, izlasci i tako neke trivialne stvari za kojima će kasnije zažaliti za nekim pravim i plemenitim stvarima koje nisu okusili u životu na ranijem životnom periodu. Ma dalje, kažemo, mladost, ludost, pa generalno prosti, nije problem. Šta će biti tvoj budući poziv? Sport, muzika ili književnost? Književnost, naravno. Književnost, sport, jel te, prođe, dođe sam po sebi. Ne bih se na to nešto pretjerano oslanjao. Mislim, to je nešto prolazno. Zdravo telo, zdrav duh, ali nešto što je prolazno, ali držao bi se knjige, pera, lista papira. Mislim da bi mi to, ono, kada mi izda telo i nemam više snage i bilo šta, prsti će mi uvijek biti mogućnosti da nešto sa njima zabeležim. Dobro, i da pevaš? Pa dobro, to sve zavisi. Jel se na promociji planira da se nešto malo i zapeva? Jesi o tome razmišljao? Nisam. Da kolege malo zasviraju? Pa ne znam, iskreno nisam o tome razmišljao. Dobra ideja, ali stvarno to o tom. Tvoje kolege praktikuju da bude malo i muzike na promociji? Pa da, mi smo imali... A ti već imaš bend, tako da si to već rešio. Da, pa ćemo vidjet ćemo, da. Nije to problem, nešto će se smisliti. Nikola, hvala lepo što si bio gost u programu. Želim ti puno uspeha. Čekamo novu knjigu sa novim pesmama, pa da opet lepo prezentujemo i Staropazovčanima. Pa možda i neka promocija ovde u blizini ili u Staropazovi. Pa, jasno. Gdje god došao, dobro došao, se kaže. Hvala lepo. Hvala vam, prijetno.